Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Danas vam donosim jedan od najboljih i najlakših recepata da napravite najsočniju baklavu. Ja ću je možda simbolično nazvati baklava kao iz Istanbula, ali zaista je tako. Recept je izuzetno jednostavan, pokazat ću vam sve neke njihove trikove kojima se one služe kako bi do posljednje korice baklava bila toliko sočna, ukusna, mekana, puno fila, a opet s polja hrskava, što je njena karakteristika. Za početak možete da upotrebite ovako 2 šerpice. U jednom sam stavila 250 grama putera da se rastopi. Ne mora biti mnogo jaka vatra, potrebno je tek toliko da se ovaj puter rastopi. Ja ga ovako malo s jedne, malo s druge strane pomognem da se brže prosto otopi. Dok u drugoj šerpi na baš dosta jakoj vatri sam pomiješala 450 ml obične vode i dodala 450 grama šećera. Po receptu bi trebalo da ide oko 500 grama, međutim ja još nešto dodajem u ovaj šerbet, odnosno preliv, tako da sam ja smanjila za 50 grama. Ako vam je to mnogo šećera, vi ga uvek možete smanjiti, ali već i sami znate da je baklava po tome i poznata i zbog toga je ne pravim baš tako često, ali kada je pravim onako kako treba. Kada počne da vrije, možete još malo ostaviti na isključenoj ringli šerbeta, potom ga staviti sa strane da se malkice ohladi dok vi ne pripremite ovaj deo sa puterom. Dakle, kada se rastopio puter, potrebno je da dodate 80 ml ulja. Možete dodati i do 100, ali eto, ja uvek dodam 80, to mi je neka mera da baklava nije masna, ali taman da bude super. Lepo to sve zajedno pomešajte i tamo smo dočekali da se ovaj šerbet tek toliko ohladi da ga nismo baš odmah direktno sa ključanja sklonili sa ključale ringle. Unutra možete dodati pola velikog limuna, odnosno sok od pola limuna ili ovako ceo. Ukoliko imate neki manji limun, možete i više. Ovo je po nekom, da kažem, tom njihovom originalnom receptu. Stavila sam sok od jednog cijelog limuna i ovdje imam bagremov med koji mnogo volim da dodam u ovaj šerbet, pa ćemo dodati 2 ovako supene kašike. Ne treba ni preterivati sa medom kako ne bi previše sam med obuzeo ovaj šerbet i našu baklavu, ali će doprinijeti baš jako lijepom ukusu. Iz tog razloga sam smanjila onih 50 grama šećera i sada ćemo lijepo pomešati i sačekati da se sve lijepo otopi. Zašto sam ovo radila? Na samom početku pravila šerbet, ne znam da li znate, ali uvek se hladan šerbet preliva preko baklave. Tako da ćemo ga sada ostaviti po strani i spremamo smesu za nadev. Ja ću ovoga puta praviti svoju omiljenu baklavu sa mlevenim orasima i iskoristit ću tačno 350 grama. Po receptu možete koristiti i 300 grama, ali kako je ja pravim sada da bude svečano, ono ću dodati malo više. Odlično bi bilo i ukoliko imate malo krupnije mlevene orahe, ja ih nisam imala pa će i ovi poslužiti. Malo ću pomešati da nema grudvica. Ne znam da li ste do sada dodavali, ali ako niste, predlažem vam da probate u nadev da dodate 2 ovako pune supene kašike griza. Dodat ću i 1 kašiku smeđeg šećera, može to biti i običan šećer, međutim ja sam ovog puta imala smeđi pa ću iskoristiti, on će doprinijeti još tom nekom ukusu. Zašto sam dodala griz? Da bi smesa lepo nabubrila i da bi nam naš nadev bio izrazito sočan. Još jedan trik koji Turci koriste jeste da iz tog sada prohlađenog šerbeta dodaju 1 do 2 ovako supene pune kašike šerbeta. Sve ovo radim kako bih vam otkrila kako da napravite baklavu da bude izrazito sočna, da bude jako mekana, a opet hrskava, puna fila, rastresita, baš onako kako svi volimo. Lepo ću sada pomešati, a kako drugačije nego sa rukama.
Ovdje imam pleh tepsiju dimenzije 22 puta 32 cm i to vam je dosta ukoliko imate ono jedno pakovanje kora. 3 ovako kašike sam stavila otopljenog putera sa uljem kako bih obložila samu tepsiju i sada koristimo gotove kore. Ovo je dakle jedno pakovanje gotovih kora za pitu i namerno sam ih malo ranije izvadila iz frižidera kako ne bi bile onako hladne, onda budu pretjerano čvrste pa ne možete lepo sa njima da radite, a ja ću ih onako uvijati da budu baš onako prave kao iz Turske. Jedna kora za pitu premažemo malo sa ovim maslacem i uljem. Dodam 3 ravne supene kašike fila i onda uvijem, ja sam koristila jednu malo veću varjaču. Dakle, jedna kora pa preko malo putera, druga kora, malo putera i 3 kašike nadeva. Uvijate tako da ne savijate preterano po varjači jer onda nećete moći da izvučete. Dakle, još jednom da ponovimo postupak. Idemo jedna kora za pitu, zatim malo jedna kašika ovako varjača putera, druga kora opet varjača ovog otopljenog maslaca sa uljem, 3 kašike nadeva i onda rolamo ovako sa varjačom, ali nemojte preterano da pritiskate i najbolje bi bilo kada urolate da onda tako varjača stoji na toj podlozi radnoj i da onda samo je ovako pritisnete. Evo, ja sam ovdje sad usporila, dakle polako rolate. Ja sam sad koristila varjaču, ako imate nešto drugo još je bolje i onda ovako samo je savijete, da kažem, i onda će vrlo lako da sama kora onako sklizne kroz varjaču i to će biti mnogo lakši način pripreme. U prve 2 sam se malo namučila dok se nisam svetila da to ne treba da tako jako stisnem. Zato vam i govorim da vi od prve možete da napravite vrlo jednostavno. Mislim da ovaj način uvijanja oni zovu sarma baklava. Nemojte me držati za reč, ali vi mi pišite ako ste probali. Meni su ovo ubedljivo najbolje. Kada isečete, onda sa preostalim otopljenim maslacem i uljem samo dobro prelijete preko baklava. Ne treba pretjerano da utisnete, ja sam samo malo ovako sa varjačom, tek toliko da svuda bude ravnomerno. Ono što sam uradila jeste da sam ostavila jednu koru kako bih mogla da ih pokrijem i da mi se ne bi slučajno prepekle. Nosim u rernu koja je zagrijana na 170 stepeni. Pekla sam nekih tako 10-12 minuta i potom sam sklonila prosto ovu prvu koru koja je, kao što vidite, prepekla se. Tako da je ovo super način da baklavu sačuvate. Vraćamo je, ja sam smanjila, pošto je moja rerna dosta jaka, smanjila sam na 150 i pekla tako još nekih 15 minuta. Kod mene se peklo tačno oko 25-26 minuta, ali vi pratite, ona mora da porumeni i mora da bude ovako hrskava i odmah tako vruću je zalivate sa šerbetom koji je hladan. Ja sam šerbet dok se ona pekla stavila u frižider da se dodatno ohladi i onda sam ovako prelila, mora ovako da pucketam i da se upije sav ovaj sirup koji smo napravili. Još jedan vrlo važan trik jeste da baklavu sada ni slučajno ne smete ni sa čim da pokrivate. Ja ću ovako samo poravnati da sa svih strana jednako baklava upije ovog sirupa. I po želji vi možete sa nečim ukrasiti. Ja sam iz tog razloga ostavila nešto malo mlevenih oraha, pa ću po svakoj ovako da pospem. Bilo bi super da imate i pistaće. Obožavam i sa pistaćima i prosto ne znam koja mi je ukusnija. Ovog puta sam imala mlevene orahe i njih najviše volim, ali i pistaće obožavam. Vi mi pišite sa čime ćete praviti. Sigurno sam da se nećete pokajati sa ovim receptom i da ćete ga uvrstiti u svoje omiljene. Ovako sam je malo dekorisala i ostavila tako nekih pola sata da se ona ohladi.
i da upije sirup ni sa čim je ne pokrivate, dakle ništa, sačekate da upije ovaj medni sirup. Kada se lepo ohladi, vi je možete staviti u frižider ukoliko želite da ona vama bude brže gotova. I tako neka u frižideru stoji najmanje 2, 3, 4 sata. Što duže stoji, vi znate, baklava je sve ukusnija, ali evo, ja sam je vrlo brzo isprobala i ispala je fantastično. Ta prva korica je tako hrskava, a iznutra je toliko sočna i mekana. Puna je ovog predivnog fila, toliko je slatka. Nju sam pravila da bude stvarno slatka, inače znate da se trudim da ne preterujem sa šećerom, jer baklava je prosto takva da zahteva dosta šećera. Međutim, vi uvek možete prilagoditi vašem ukusu, ako je ovo vama previše šećera, a vi stavite manje, prosto zavisi od vašeg ukusa. I poslužit ćemo sada ovo prvo parče. Ja nisam mogla da dočekam da isprobam zajedno sa vama i mnogo sam se uželela ovih recepata. Znam da ima da se kupe ovako i gotove i to su vam, ako kupujete nekada ne ručno rađene baklave sa pistaćima, jako liči ukus na taj, čak je i ukusnije jer je naravno domaće. A kao što vidite, toliko je bila jednostavna priprema da je prosto šteta da ne napravite kod kuće, mnogo se više isplati i dobijete mnogo više ovako sočnih, ukusnih baklava. Možete praviti i ovako i za neke praznike, a i može biti recepti svakodnevni, nećete potrošiti mnogo vremena, a stvarno ćete uživati i mislim da će se svi oduševiti sa ukusom. A ja ću sada zajedno sa vama da isprobam ovo prvo parče. Pogledajte kako to hrska, a unutra ne mogu da vam opišem ukus. Inače, ja kod baklave obožavam da su sočne, ali moraju prosto da hrskaju. I ovo je baš onaj pun pogodak. Ako mene pitate, ovaj recept vam je apsolutno 100% proveren, 100% će vam uspjeti i sigurno se nećete pokajati. Nadam se da ste uživali sa mnom u ovom receptu jednako koliko i ja dok sam pripremala. Stavila sam u nade malo više oraha, kao što sam rekla, jer pravim da bude malo svečanija. Vi možete naravno i manje, svakako će griz da nadopuni, da ona prosto lepo ovako i bude puna fila i ako stavite malo manje oraha, tako da obavezno isprobajte. Jedva čekam da mi javite vaše utiske. Hvala vam mnogo što ste se družili sa mnom u još jednom novom receptu, a ja ljubim vas sve puno i želim vam prijatno.